Deče je od juče počelo da radi na zatvorenom bazenu. Doduše je veliko interesovanje vladalo i prethodnih dana i mi smo se sa svoje strane nastavili i upućivali ih da razmenjuju knjigi sa drugarima iz odeljenja. Nešto je moglo da se pronađe u PDF-u pa su i tako morali da čitaju, ali znači deče je počelo je zvanično da radi već od juče na zatvorenom bazenu, tako da se nadam da će imati vremena, to je negdje razlog što smo počeli s prvacima, s njima ćaskom i o pročitanom, a i o tome da li vole da čitaju, tako da svi imaće vremena sad za vikend da se podsete ono što im su pročitali možda još za letni raspust. Trenutno i dalje su u kutijama i očekujemo da vrlo brzo znamo koji prostor će na zatvorenom bazenu biti opredeljen za ostatak biblioteke.